Poštovani novinari, građani Srbije, ovo što se danas desilo nije se dešavalo ni u najluđim vremenima, nije se dešavalo čak ni onda kada ste lakše mogli da kupite ručnu bombu nego kilogram banana. I ne znam da li smo mi ljudi danas svesni toga. Ne znam da li je sada jasno šta su uradili ovi zakoni koji su kobajagi protiv nasilja u porodici, a u stvari su to zakoni protiv porodice, protiv vaspitanja i protiv zdravog razuma. Tim vašim satanističkim zakonima oduzeli ste roditeljima moć da vaspitavaju svoju decu. Nulta tolerancija prema kažnjavanju. Ma nemojte. I šta ste očekivali da će da se desi? Sveli ste roditelje na bankomate, a profesore na džakove za udaranje. Ovo što se danas desilo ide na ruku i na dušu svih vas koji ste ove zakone pravili, donosili i za njih glasali. Vas koji ih sprovodite po centrima za socijalni rad i po sudovima. Na dušu svih vas, građani Srbije, koji govorite neka je, može i gore. Pa li vam sad po Bogu jasno da ne može gore? Da li vam je jasno da je ovo danas moglo da se desi bilo kom detetu u Srbiji, i mom i vašem? Dakle, tražim od tužilaštva da zbog propagiranja primitivizma i nasilja na medijima momentalno izda nalog za hapšenje Olivere Zekić, Željka Mitrovića i Dragana J. Vučićevića. Tražim hapšenje direktorke osnovne škole Đure Jakšić, Tamare Jelić, koja je dozvolila snimanje spota sa Kristijanom Golubovićem u prostorijama škole. Ovi ljudi neposredno su ugrozili i nastavljaju da ugrožavaju bezbednost naše dece i u ovom trenutku. Ali ugrožava ga i Dolovac Zagorka, republički javni tužilac, ugrožava ga i Stefanović Nenad, ukoliko ovog momenta ne počnu da rade svoj posao. Tražim od predsednika Skupštine, Vladimira Orlića, da odmah zakaže hitnu sednicu Skupštine na kojoj bi se raspravljalo o poverenju vladi i ukidanju odredbi i svih zakona koje roditelje sprečavaju da vaspitavaju svoju decu na tradicionalan način. Zahtevamo da neopozive ostavke podnesu ministarka za brigu o deci i porodici Darija Kisić-Tepavčević, ministar za informisanje i telekomunikacije Mihajlo Jovanović i ministar obrazovanja Branko Ružić. Ja ne znam kako da izjavim saučešć u ovom trenutku. Jedino što mogu da vam kažem, da bi danas bilo bolje da su glavu izgubili svi ministri i svi poslanici, uključujući i moju, umesto što se ovo desilo našoj deci. Evo, ako imate neko pitanje, izvolite, molim vas. Ja da uključim sebe. Trenutak. Tražili ste odgovornost od vlade Srbije i vlasti u Srbiji. A šta treba opozicija da uradi po vama? Da li je vreme može za neki protest, skup, i ako jeste, gde bi on trebao po vama da se organizuje? Apsolutno. Evo, ja ovim putem pozivam sve kolege, narodne poslanike, sve građane, sve ljude koji mogu da nazovem normalnim, da sednemo, da se dogovorimo, da to ne bude poziv jednog poslanika, nego da po mogućstvu stanemo svi za ovu govornicu i da pozovemo građane da se skupimo ispred vlade, jer ovo je definitivno došlo u zadnje vreme. I kad govorimo o etici, moralu, ne možemo da govore, a da ne govorimo o crkvi. Šta mislite, šta bi trebala crkva sad da preduzme kad je u pitanju ne samo ugrožene porodične vrednosti, nego i nasilje u našem društvu? Nažalost, u ovom društvu sve je degradirano, i ponavljam,
na dušu svih onih ljudi koji su mislili i govorili može i gore. Evo, to nam se danas desilo. Previše je ovo društvo politizovano, previše je ovo društvo okrenuto ka materijalnim stvarima, uključujući i Srpsku pravoslavnu crkvu. Ja ne mogu da kažem da je ovo bilo kakav znak od Boga, jer jednostavno ovo nema nikakvog smisla više, ali da Srpska pravoslavna crkva, ako veruje u Boga i ako veruje u Svetog Savu, mora pod hitno da uradi nešto. Neću da kažem da baci prokletstvo, neću da kažem da anatemiše, ali u skladu sa onim za što su položili zakletvu pred Bogom, ako danas ne budu ustali, ja mislim da apsolutno sve gubi smisao, uključujući i Srpsku pravoslavnu crkvu. I za kraj, vi ste dugo kao političari sarađivali sa pokojnim generalom Delićem, bavili ste se pitanjem bezbednosti. Evo danas za Srbin info političke analitiče Tomislav Kresović je rekao da on ima saznanje da dugo sekte, pogotovo one destruktivne satanističke, rade, kad je u pitanju, rade na tome da našu omladinu satanizuju. Pa da li imate vi možda neka saznanja koliko su uticajne sekte kada je u pitanju naše školstvo i naš obrazovni program? Ne, ne. Nisu samo sekte. Ovi zakoni koji se donose protiv porodice, a pod okriljem tobože neke zaštite i ugrožavanja sloboda, su zapravo satanistički zakoni. To su zakoni koji su jednostavno oduzeli roditeljima pravo, svaku mogućnost, pod pretnjom sankcija, da se na tradicionalni način bave svojom decom. Pa vi stvarno mislite da jedna šljepka po zadnjici ili grdnja vrede ovoga što se danas dogodilo? Kao što sam rekao, ovo je nezapamćeno, ovo se nije desilo nikada u Srbiji. I kada govorimo o satanizmu, dakle, on polazi od vrha ove države, polazi od naručilaca sa zapada ovih zakona i propisa. Dakle, mi ovde imamo mrežu, dakle, nije satanizam na ulici, satanizam je ovde u ovoj skupštini, satanizam je u ovoj vladi, po Bogu. Dece nam umiru, Dejane. Ne znam što još da vam kažem. Hvala vam. Još neko pitanje? Hvala što ste me saslušali.